pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi video na kanalu. Danas igramo Unturned opet nakon 500 godina. I sad sam put čekao to, znači ovako se vidite kako plati na H, na Z se ovako, na X samo malo čučnete, a na Z... Dobro, nema veze. Ok. Znači, u ovoj epizodi sam htio pustiti opet nakon početka. Zavolio sam sada novi komp, pa je to. Vidite uoči, nema ovaka ništa. Tako da vam je bolje. Šta je polaka? Bar možete u ovoj igri isto onako. Znate u normalno. Čokolada. Nema čokolada. To mi treba. A ne, to se tako ne želim to trebate. Kuć. Sad još ljepilo da popijemo. O, šta je ovo? Ko? O ne. To je mutno sad. Kad ja idem lijevo, on ide desno. Alo? Šta je ovo? To ono zigra ili? Yes. To. Tako mi treba. Jeste bre ljudi, evo da skoro server Games, ja ću bud zabija. Ovo je neka. Tek trišer. Ne. I trči! Materski! Čuro! To! Hvala. Boda. To moraš jesti. Butle bude. Ali, što smo mi dobili? Čekaj, sam da ja nađem. A gdje mi je to? To. Hoću sad sve, ajmo spraviti to moju zonu. Duro, Zombo, Zombie, dođi. To mene stvarno znaš ili to ubijaš? Ovo je super. Tomato. I fresh bees, ball with a bees.
sam bolestan. Kao tako. Evo, ovo ne izdržati, maknem to iz dekvitaj. Jer druga ruka. Česte bre ljudi, jebo nas podalo. Ubit ću vas sve izbio. Danas ću vas sve. What? Woo! Ja, mooj. I dalje stop, šta je ovo? Dobar dan. Idemo tamo. Tamo je. Kuda. Niko. Nema veze. To mi prema tamo. Znači, ljudi, imamo prema tamo. Okej, ljudi, neko mi kuci na vrata. Toga. Dalje. Ubiću sve sad. Svi gotovo. Dar je tu, onda se ovdje. Base. Ok. Idemo mi se sad poljati. Nemam drugi. Ađaški. Okej. Joj. Pa dobro ljudi, ključimo sad epizodu, ovo je bilo blizu za ljudi. Tako da eto, to je to. To za moje epizodu. Nadam se da vam se sviđa. Ako je, ostavite like. Na ovaj kanal. Amen. Se vidimo u sljedećoj epizodi. Ali danas smo Boško! Tako da, pozdrav!